Na mene napadi dolaze, znači da radim za službu i za Vučića od lica koji dokazano rade za službu i za Vučića. Znači od lica koji su, recimo ja sam prodao Damjana Kneževića, u tom trenutku su rekli ljudi koji su ranije prodali Damjana Kneževića, ljudi koji su prodavali sopstvene proteste, uzimali pare da otkažu proteste pred Pinkom. Znači ljudi koji rade za Vučića, direktno. Oni puštaju te napade. 8000 botova, inače, trenutno u Srpskoj naprednoj stranci, ja imam njihova imena i prezimena, su direktno zaduženi za Srđana Noga da botuju protiv Srđana Noga. Samo i Srpske napredne stranke. Imaju i botovi Saveza za Srbiju. Znači, 8000 ja posudim imena... Ovi su mi drugi zanimljivi. Imena i prezimena svih 8000 lica, to odmah moraju da znaju. Sad svako od njih ima najmanje 4-5 lažnih naloga. Na Facebooku, na Twitteru. Znate li koja je to količina mogućnosti za botovanje? Nikakav problem. Ali da se zna, ko mene napada, taj obično projektuje. Znate, priča, radim za službu, ali tako? Odmah da vam kažem, evo, ja sam šef službe. Ja sam šef službe, pogledajte u APR-u, imate BIA DO, CIA DO, FSB DO, MOSA DO, ja sam vlasnik i zakonski zastupnik svega toga. Mislim, kakva je kad optužba? Kad se ozbiljimo, šta? Ne, pa kako pitanje, takav je odgovor. Obično, političari ili ta lica koja projektuju ta pitanja, gledaju po sebi. Gledaju po sebi, pošto su oni sarađuju sa službama, pa onda projektuju da svi drugi sarađuju sa službama. Ali ima ona scena, N1 mislim da je preneo, gde nekog slučajnog prolaznika, odnosno demonstranta, intervjuiše i on kaže da znate, Srđan Nogo je prodao ove proteste, on radi za policiju i tako da. Kako sam ih prodao? Inače, znam čoveka, upoznao sam ga na protestima, Veljko, i traži kameru N1, ako može N1 da dođe na protest, da da izjavu, jer smo pričali, baš sam ga pitao zašto je to rekao, sam ga video na protestu. Ali odmah da vam odgovorim na ovo pitanje. Kako je to Srđan Nogo prodao protest? Kako je to Srđan Nogo radi za službu? Da li postoji jedan dokaz? Znate, kad nekom za nešto optužite, sa kim to Srđan Nogo se viđa, radi, za koga radi? Za koga? Daj ti jedan dokaz. Ja kad pričam, ja iznosim dokaze. Ja sam javno pominjao da posudujem i pokazivao stenograme sa sastanaka u ulici Andre Nikolića na Senjaku i rekao da posudujem i video i audio materijale gde su dolazili između ostalog i svi političari koji su i sada na sceni. Da su dolazili i razgovarali sa predstavnicima CIA. Ajde, da ne bude samo taj Veljko prozvan ovde, nego ajmo imena, imena i prezimena upravo tih političara. Nijedan ne sme, pa ja zato i čekam nekog političara javno koji bi smeo da se oglasi. Nemoj da se kriju za svojih botova. Ja sam javno pitao Aleksandra Vučića, s obzirom da mu je 2010. Miki Rakić i Saša Vukadinović sredili papir da ne radi za MI6, ja sam ga javno prozvao još 2018. Nek ti Bata Gašić da papir da ne radiš za CIA. I ako je taj tvoj papir tačan, ja momentalno napuštam politiku i povlačim se. Znači, da nisi od 2002. godine vrbovan da radiš za CIA, da ti u stan došao Zoran Korać i da te on vrbovao da radiš za CIA. Evo, pitao sam Aleksandra Vučića. Ja to javno govorim, kao što sam rekao i za ovaj sastanak u Andreja Nikolića. Tu nema Srđana Noga, ali ima i iz vlasti i iz opozicije ogromna plejada ovih imena. Koga? Skoro svi. Znači, skoro svi. I zato vam kažem... I sad ja treba da imenujem i da pitam, a vi ćete reći možda... Zato što to nije sada tema, gospodine. A kako nije? Pa vas su stavili, vas su razapeli po društvenim mrežama. Ja o svemu što pričam imam dokaze. Evo, ja čikam bilo koga, neka izađe sa dokazima. Neka izađe sa dokazima gde to Srđan Nogo radi za službu. Za koju službu? Gde to Srđan Nogo radi za Vučića? Ajmo da pogledamo. Ako sam ja za Vučića, hoću da budem deo vlade nove. Da li imam neki benefit? Ne. Da li je bilo ono, bilo šta što je Srđan Nogo predlagao u svoj Aleksandar Vučić? Ne. Pa kako onda radim za Vučića? Ako ide priča da radim za Đilas? Da li Srđan Nogo ima ikakav, da li je deo Saveza za Srbiju? Nije. Isterani stranke svoje, sopstvene, zbog Saveza za Srbiju. Napadam. I od vlasti i od opozicije. Zbog Saveza za Srbiju. Onda da vas pitam, je li ja imam firmu sa Vučićem i Đilasom? Kao što njih dvojica imaju zajedničku firmu? Nema. Nemam ni sa Vučićem, ni sa Đilasom. Niti sam deo njihove zajedničke firme. Pošto oni imaju zajedničku firmu. Da postavimo pitanje da li ja primam pare od Neše Rominga. Pošto i Vučić i Đilas primaju pare od Neše Rominga. Nemam nikakve pare, nemam nikakav finansijski zajednički interes sa Nešom Romigom, to jest Nenadom Kovačom, ajde da mu kažemo pravo ime i prezime, da znaju ljudi. Protiv mene on podnosi tužbu, ne podnosi protiv Vučića i Đilasa. Protiv njega ja podnosim krivičnu prijavu, ne podnose Vučić i Đilasa. Ja o njemu javno govorim. Prvo sam lice koje je javno imenovalo Nenada Kovača,
Posle mene, pet američkih kongresmena u pismu potpredsjedniku Amerike Pensu ga stavilo da je on jedan od pet ljudi koji upravlja svim infrastrukturnim poslovima u Srbiji. Uz Andreja Vučića, Nikolu Petrovića, Zvonka Veselinovića i ovog Slavišu Kokisu. Znači, ja sam ga prvi izvukao na svetlo javnosti. Kad pitate Vučića, ja sam ga pitao više od 10 puta i kao zvanično pitanje u Narodnoj skupštini, na konferencijama za štampu i u mnogim emisijama. Samo reci da li ga poznaješ ili ga ne poznaješ. Ne sme. To je pitanje, znači, šta god drugo da ga pitate, manje ga boli od toga. Kad ga novinarka Studija B pita, evo koliko ima afera bivša gradska vlast, i ona mu pomene, evo recite vi neko, ona mu pomene Bus Plus, on kaže, bulevar. Ne sme da priča o Bus Plusu. Kad pitate Dragana Đilas, dobio je pitanje na jednom YouTube kanalu da li poznaje Nenada Kovača, on je 5 minuta pričao o Miodragu Kostiću. Znači, kako to onda Srđan Nogo radi za Vučića, za Đilasa, za Biju, Ciju, Miju, ne znam nija koga. Znači, svoj sam i niči. Nikom ništa ne dugujem i baš me briga.